neki uvod, jel tako? Da. Jel tako? Uzela sam najgora moguća kolica koja me zanose. I da, tematika ovog videa je kupovina hrane kada vodite računa o tome šta jedete. Zašto? Zato što svi već dobro znate da je to moj lifestyle i ugojila sam se u Amsterdamu. Tako da, do rođendana smo na režimu. Ajde, ne mogu. I rekla Mina se popravila malo, da ti super tako. Znam da jesam, ali čisto ću do rođendana da budem na režimu da mogu opet da se opuštam. Milica, znaš da ti leđa liču u to jakvi. Okej, skinut ću. Kao She-Hulk, jebote. Samo da je bila zelena. Okej. Ništa, idemo. Ovo mi je vrlo praktično, zato što svakako je uvek bolje uzeti sveže povrće, ali ako neke stvari uzmem i zamrznute i generalno mnogo mi je lakše da uzmem taj miks nego da uzimam sad po kesu svega. I uvek biram S klasu jer sam tako volim Klasa. sve Silent scan. šampinjoni. Imamo opciju neseckanih i seckanih. Kako razumevanje u pečušku. To boli da ću uzeti seckani jer lenjast. Se već našla u ovom odeljku ovde, iako mi trenutno zaslađivač ne treba, htjela sam malo da samo kažem nešto na temu zaslađivača. Dosta ljudi propagira steviju kao nešto što je iz prirodnih izvora, nije veštački zaslađivač. I samim tim više naginju ka tome, smatrajući da je to zdravije. Nijedan nije nezdrav ukoliko se koristi u preporučenim dozama, a preporučena doza, verovali ili ne, je za mnoge zaslađivače čak doza koju sadrže 33 limenke Coca-Cola Zero, tako da sigurna sam, na dnevnom nivou, tako da sigurna sam da koliko god zaslađivača da stavljate u svoje obroke, u svojih 3, 4, 5 obroka dnevno, a sigurno ne stavljate zaslađivač u svaki, sigurno sam da ne možete da premašite tu dozu. Postoje razne istraživanja o tome, definitivno ne podstiče lučenje insulina, ja sam sama hiperinsulinemičar i nemam nikakav problem što se veštačkih zaslađivača tiče. Ja generalno kada bih birala, izabrala bih ovaj zato što je tečni. Problem kod ovih zaslađivača je što ih nema baš svuda. Tako da u običnom Maxi ili prodavnici najbliže ovamo naći ćete nešto ovako, ali ako nemam ovo, ja rastopim ove tabletice u malo tople vode i koristim ga kao tečni zaslađivač kada ga dodajem u svoju ovsenu kašu. Ćao ljudi, dugo me nije bilo, bar se meni tako čini, ne znam da li sam vam nedostajala. Uglavnom, bila sam na putu i jedno 5 dana. Posle toga sam se malko, i na putu sam se malko opustila, jer život, i nakon puta sam onako malo sam se loše osjećala i to mi je iskreno bio izgovor da malo lošije jedem i ne treniram. Tako da malo smo se zapustili, ali zato se vraćamo svom režimu i u skladu s tim išla sam u kupovinu i povela sam vas sa sobom. Sad, htjela sam malo detaljnije da objasnim šta bi to bilo dobro jesti na dijeti i prikupila sam, to sve ovde ispred mene, hidrate koje preporučujem, proteine koje preporučujem i masti koje preporučujem. Prvo pirinač. Lično moj izbor je uvek ovaj, oblo zrno, zato što kao da upije više vode i budu onako bublasta zrna pirinča i više mi se sviđa tako, sočnije mi je nego basmati, ali znam da dosta ljudi voli basmati pirinač, tako da imate opcije. Takođe postoji integralni pirinač koji je, malo se duže kuva i malo je sve to onako smaranje, ali ukoliko imate cilj i ukoliko vam je regulacija telesne težine u smislu skidanja kilograma i masti cilj, onda je verovatno da će vam integralni pirinač zbog nižeg glikemijskog indeksa otpuštaće insulin malo sporije i duže ćete se osjećati siti. Takođe postoji i ova varijanta u kojoj možete da ga unesete. To su
pirinčane galete. Ovo su integralne i bile su na akciji, pa sam zato i uzela da ih probam. Odlično kad ste negde u gradu ili posle treninga, gladni, pa da gricnete po nešto. Ja sam uvijek za to da sednete i jedete kao čovek, ali naravno ukoliko nije opcija ili ukoliko posle treninga hitno trebate da unesete nešto u sebe, pirinčane galete su super. Posle pirinča, amin svih dijeta, amin svakog doručka, ovsene pahuljice. Ovo su lično moje omiljene i mislim da je i moj drugar Marko Baz rekao da su mu ovo omiljene i verujem da ima isti razlog što su mu omiljene kao i ja, a to je tako se lepo rastapaju i pretvore se u kašu sa samo malo tople vode. Ne morate ih kuvati, jer ja uvek kuvam svoje ovsene kako bi bile meke, ne volim da žvaćem i grickam suvo zrnevlje, tako da ovo jesu malo skuplje, zapravo ovih 500 grama mislim da je skoro 4 puta skuplje od onih običnih 500 grama koje možete naći u kesici, ne znam sad koji je, zelena je kesica, ne znam koji je proizvođač, ali što se ukusa tiče prave razliku, što se tiče same dijete, apsolutno je svejedno koje ćete uzeti, samo nemojte uzimati one mikseve ovsenih kaša koje sadrže puno šećera i ostalo. Dalje, što se tiče ugljenih hidrata, imamo kinoa. Kinoa je takođe odličan složeni ugljeni hidrat koji možete koristiti u salatama, kao prilog uz neko meso. Kinoa takođe ima dobru količinu biljnog proteina u sebi, tako da ukoliko ste vegan ili vegetarijanac, nije loša opcija. I dalje, od ugljenih hidrata imamo i kukuruz. Kukuruz je možda, treće najbolje idejno rešenje ukoliko želite da unesete hidrate u sebe posle pirinča i ovsenih pahuljica. Ja kukuruz imam u dve forme. Prva je klasična konzervica kukuruza šećerca, koja mi je jako zgodna za otvoriti, ubaciti u salatu ili grickati samo za sebe. Ko ne voli kukuruz, pogotovo onako kuvani na klipu, posoljen, divota. Drugi oblik kukuruza koji imam je cornflakes. Cornflakes može biti odlična užina, može biti odličan doručak, naravno ne sa dodatim šećerom, čist cornflakes. Dalje, što se tiče ugljenih hidrata, ovo je nešto što, ne mogu da klasifikujem kao nešto što je jedan sastojak samo, kao što su pahuljice, pirinač, cornflakes, kukuruz. Ovo je ipak jedna smesa, bez kvasa do duše, ali hleb. Ja tonos hleb obožavam, super je, naravno savetujem da i sa njim budete umereni, ne morate pojesti celu ovu veknicu od 300 grama, jer ukoliko pazite na unos hidrata, vodite računa. Uglavnom, ovaj je baš moj omiljeni sa semenkama i ja volim da ga grickam u toku dana, pospem cimet ili namažem avokado, preko njega uglavnom obožavam. Vlakna. Znači, vlakna su faktički ugljeni hidrati, ali to su oni ugljeni hidrati koji vas ne goje, da tako kažem. U smislu, jako su niskokalorični i imaju velike benefite po naše zdravlje, sadrže puno vitamina u sebi. To je uglavnom povrće i voće. Sad, što se tiče povrća i voća, tu ne mogu nešto da vas limitiram, da kažem da je nešto nezdravo. Sve je to zdravo i sve to ima svoju primenu. Ukoliko, naravno, ne kontrolišete neki unos šećera u toku dana ili ukoliko vam to odgovara, apsolutno možete pojesti i bananu koja je kaloričnija, ima više šećera u sebi, a ukoliko pazite,
Tu je uvek neka jabuka ili bobičasto voće koje je uglavnom moj izbor uvek. Zašto? Zato što volim da ga grickam za užinu, volim da pravim svoj doručak sa bobičastim voćem. Višnja mi je generalno omiljena, ali apsolutno koristim i maline. Koristim smrznuto jer mi je tako lakše. Ukoliko je sezona, naravno kupim i sveže. Dalje, što se tiče povrća, ne znam šta bih vam rekla, uvek u frižideru imam salatu, neki miks. Uglavnom, uvek imam neki smrznuti miks sa kojim mogu na brzinu da spremim neko zanimljivo jelo. Konkretno, evo danas sam kupila mediteransku mešavinu, kupujem i kinesku mešavinu sa kojom pravim tu neku piletinu na kineski način, ali zdravu. Šampinjoni, nemam šta preterano da kažem, sem da su jako niskokalorični, takođe imaju dosta biljnog proteina u sebi i čak za šampinjone kao i za jabuke važi to da vam je potrebno više kalorija da ih sagorite, odnosno da svarite, nego što unesete samim jelom istih. Možda sigurno moj omiljeni izvor biljnog proteina i vlakana je pasulj. Volim ga u svakoj formi i ovako klot, a najviše ga volim kad ga baba skuva. I pravo da vam kažem, retko kad odbijem. Da ne zaboravimo, takođe, odličan izvor ugljenih hidrata je i krompir. E sad, tu biste možda malo hteli da se preorijentišete pre na batat, jer je on malo nižeg glikemijskog indeksa. Smešno izgleda. Ja nisam volela batat ranije, ali nekako ja svaki put iznova pokušavam i zavolim. Tako da batat ili krompir u svakom slučaju dobri izvori ugljenih hidrata. Takođe. Pored toga, ja u frižideru i u svojim fiokicama i u ostavama imam uvek i luk i beli luk, koji znamo da sve leči i nijedno jelo nije dobro bez luka i belog luka, ako mene pitate. Ipak je ovo Srbija i tako smo odrasli. Tako da sa tim uvek volim nešto da začinim. I što se tiče ugljenih hidrata, to je otprilike to što ja imam u svojoj kući u svakom trenutku. Ok, možemo preći na proteine. Što se proteina tiče, pretpostavit ćete sa čime ćemo početi. Belo meso. Pileće belo meso, ovo je do duše skuvano pre u toku dana, ne u pakovanju, ali dobro. Belo meso ima 20 g proteina na 100 g, jako malo masti, ispod 2% čini mi se. Nema tu mnogo filozofije. Protein vam je potreban da biste obnovili i regenerisali svoje mišiće. Proteini su gradivna materija u našem telu, znači proteini su naša kosa, nokti, oči, mišići, sve i proteini su nam definitivno potrebni da bismo normalno funkcionisali. Pored belog mesa, odlična je i junetina. Kada birate junetinu, u zavisnosti od toga, naravno, opet, da li ste na keto dijeti ili ste na nekoj drugoj dijeti, odnosno koliki vam je tu dozvoljeni unos masti. U skladu sa tim ćete i birati koje meso kupujete, ali najbolje je da kupujete čistu junetinu, jer životinjske masti i nisu baš toliko preporučljive u smislu da su sad nešto zdrave. Zapravo baš i nisu, tako da ukoliko treba da unosite masti, vidjet ćete koje ja preporučujem kada stignemo do tog dela. Uglavnom, takođe riba skoro u svakom obliku. Da, rekla bih u svakom obliku. Imate one malo masnije kao što su losos, pastramka, skuša. Imate i one nemasne kao što su
orada, moja omiljena, brancin, oslić, pangasius i tako dalje i tako dalje. Generalno ja evo ovde kod sebe imam plodove mora. Takođe, jako nizak sadržaj masti, 2,4 grama na 100 grama i ovo imam u zamrzivaču jer ponekad volim da napravim rižoto sa plodovima mora, pa zašto da ne? E sad, kad sam krenula u proteinima, ja krenula od belog mesa, a zapravo postoji nešto što je za nas mnogo bolje kada su proteini u pitanju, a to su jaja. Zašto? Zato što su proteini iz belanaca najzahvalniji za naše telo i najbolji oblik proteina koji našem telu odgovara. Još jedan odličan izvor proteina koji ja obožavam i ne mogu da živim bez njega je elasir. Elasir je sastavni deo mog omiljenog doručka, a to je moja ovsena kaša koju ako pratite ovaj kanal iole već znate napamet kako se pravi. Elasir ima 13 grama proteina na 100 grama i kada se radi o mlečnom proteinu, tu pričamo o kazeinu koji se sporije razgrađuje pa se preporučuje uveče. Tako da neko ko striktno upija svaki benefit ishrane koji može, možda bi ga pre jeo uveče. Ja ga ponekad jedem uveče, uglavnom ga jedem i ujutru, prosto to je moj omiljeni doručak i to je to. I poslednja stvar što se tiče proteina koju bih preporučila, koju možete imati i ne morate imati, ja je nemam non stop uz sebe, to je whey protein. Whey protein je dobar ukoliko želite da pravite neke poslastice, ukoliko želite posle treninga nešto što će se brže od belog mesa ugraditi, nešto. Ja trenutno imam ovaj neki koji sam kupila u apoteci preko puta mene koja je super snabdevena i ima svašta nešto i ima i proteinske čokoladice i... Ok, završili smo s proteinima, možemo da pređemo na masti. Tu takođe nema puno filozofije što se mene tiče. Prvo što preporučujem je maslinovo ulje. Maslinovo ulje svi znamo da ima mnogo benefita po naše zdravlje. To su masti kojih ne treba da se plašite. Masti vas neće učiniti debelima ukoliko znate u kojoj meri da ih koristite. Čak će i tekako da poboljšaju funkcionisanje vašeg metabolizma, vaših hormona, naročito ukoliko ste žena. Takođe, masti su jako važne za naš kardiovaskularni sistem, pogotovo omega-3, koje možete i preporučujem svima da uzimaju kao suplement. Kokosovo ulje je takođe odlično. Ne želim da postanem beauty bloger u ovom momentu, ali kokosovo ulje je odlično i za vašu kožu i za vašu kosu, tako da sa njim možete da pravite maske za lice, ja ga često stavljam noću umesto kreme na lice kako bi se to upilo i kako bi mi koža lepo izgledala. Takođe možete koristiti i kao losion za telo, doduše ne koristim zato što ne volim taj osjećaj, ali i kao maska za kosu je takođe odličan. Dalje, avokado je nešto što sam skoro zavolela. Nije mi se dopao na prvu loptu, probala sam jednom, drugi put, treći put i ja sam ta osoba koja se stalno tera da proba iznova i zavolela sam ga i sad mi je super, volim ga za večeru, za doručak, kao užinu u svim formama, tako da avokado takođe čini čuda za vašu kožu, kosu, zdravlje. Takođe, ono što ja ne mogu da preskočim u svojoj ishrani je kikiriki puter, ali kad pričamo o kikiriki puteru,
pričam o 100% kikiriki puteru, odnosno kada gledate sastojke vašeg kikiriki putera ili koji god proizvoda ste kupili, gledajte da bude što manje sastojaka. Znači, ovo je 99% kikiriki puter i 1% je morska so, ovo je 100% kokosovo ulje, ovo je 100% avokado, ovo je 100% maslinovo ulje, belo meso je 100% belo meso, znači nema poha, nema brašna, nema prezle, 100% je samo belo meso. Tako da gledajte da to što jedete bude nešto što ili možete da uberete na grani, ili da uberete sa zemlje, ili da ulovite. U svakom slučaju, tako nekako treba da razmišljate kada je vaša ishrana u pitanju. Ne kažem da treba bilo čega da se plašite kao da je bauk, ali to je neki savet kako da znate da je nešto zdravo. Znači, kada birate pahuljice, ne birate musli koji ima tonu šećera, dodato ovo, onaj emulgator, onaj emulgator, samo pahuljice. Dalje, da sumiramo, tu su i grickalice. Kada pričamo o grickalicama, ne možete tu puno pogrešiti. Kikiriki, tu nema mnogo filozofije što se tih orašastih plodova tiče, sve je to odlično, i brazilski orah, i indijski orah, i običan orah, i evo ovdje imam neko seme golice koje uvijek možete ubaciti u salatu ili grickati samo po sebi, kao i seme suncokreta. Sve je opcija i sve je super, ali naravno pazite što se unosa tiče. I posljednja stvar koju bih dodala je čokolada, ali crna čokolada. Ovo je neka super specijalna koja imam 99% i nema uopšte šećera u sebi, ali znate kako, kockica čokolade, zašto da ne, ukoliko je tamna, ima takođe mnogo benefita po vas, ukoliko naravno opet jedete izbalansirano. Puna je magnezijuma zbog sadržaja kakaa ili prosto možete kakao sam po sebi koristiti u mnogim nekim specijalitetima za proteinske palačinke, proteinske kolačiće, šta god. To su neke moje preporuke što se tiče masti, proteina i ugljenih hidrata. Ono što ja u svakom trenutku imam u svojoj kuhinji. Nadam se da vam se ovaj video dopao i ukoliko jeste, nadam se da se vidimo i u sledećem. Ćao!